Najlakše se uči uz igru i sa bojom. Dobrodošli, uđite u mali svet sa bojom. Dobrodošli, uđite u mali svet sa bojom. Ćao drugari, ja sam Voja. Dobrodošli u moj mali svijet. Pun zabave, osmeha, pitanja i otkrića. Da li znaš zašto mesec svijetli? Kako riba spava ili kako nastaje duga? U svakoj emisiji zajedno maštamo, učimo, crtamo i istražujemo. Pripremi se za avanturu, jer krećemo baš sad. Mali svet sa bojom. U malom svetu svojom sve je igra, sve je šala. Smeh i neke priče, avantura prava mala. Voja zna da pita, uči, radi neke smešne stvari. Ajde s nama, klikni play. U svetu zabave su male čari. Deco, danas istražujemo šta znači biti pravi prijatelj. Ko se prvi izvini? Ko deli igračke? Ko te nasmeje kad si tužan? Idemo u mali svet prijateljstva. Deco, današnja tema naše emisije je prijateljstvo. Ja ću vama postaviti nekoliko laganih pitanja, a vi ćete dati meni nekoliko laganih, zabavnih odgovora. Slušaj sada. Čarna, da imaš čarobni štapić, šta bi poklonila najboljem drugu, drugarici? Narukvicu. Narukvicu, kakvu? Šarednu? Jel bi je ti napravila ili bi je kupila? Napravila. Šta se desi kada se dva prijatelja posvađaju? Jel znaš neku čarobnu reč ili rečenicu za pomirenje? Kako deca rešavaju, a kako odrasli? Ima pesmu. Pesma? Koja? Mir, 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 niko nije kriv, ava, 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 sudije... Krava. Dobro. A reci mi, kako deca to rešavaju, a kako odrasli? Deca samo spoje prstiće, Dobro. A odrasli? a odrasli samo kaže izvini i to je oprošta. Šta je najlepše što si uradio za druga? Poklon? Kakav poklon? Svaki dan ja je bila pravim jedno drugoj poklon. A šta si joj poslednje poklonila, jesi se sećaš? Napravila nešto lepo? Isto narukvicu. Bravo. Kada bih te pitao za tebe i prijatelja, da li deliš čokoladu ili je jedeš sam? Kaći, kada bi mogla da biraš, ko je tvoj najbolji prijatelj? Najbolja drugarica tvoja? Džina. Džina? Lepo je. Reci mi, kada bi imala jednu veliku čokoladu, da li bi je pojela sama ili bi je podelila sa Džinom? Podelila. Sa Džinom. Tako i treba, deco, tako? Da. Bravo. Kako znaš da je taj neko baš tvoj najbolji prijatelj? Kako se on zove? Andrija. Andrija. Kako znaš da je on baš tvoj najbolji prijatelj? Pa znam. A kako? Pa lepo. Pa lepo. Je li učinio nekad nešto za tebe lepo ili ti za njega? Ja za njega. Šta si učinio lepo za njega? Narukvicu. Šta si mu? Narukvicu. Narukvicu. Šta je još? Veliku čokoladu. Veliku čokoladu, dobro. Da li više voliš da se grliš ili mašeš? Kad se vidi? Da se Da se zagrlite, zašto? Lepše, je li tako? Kada se drugari zagrle, nego kad mašu, jel? Jel više voliš igru sa jednim ili sa više drugara? sa više. Zašto? Onda možemo da se igramo više stvari, žmurke i vije. Šta misliš ovako? Ako ja kažem, pravi prijatelj je onaj koji... Šta? Marina? Kako ti znaš ko je tvoj pravi prijatelj? Tako što se uvek igramo i uvek budemo zajedno. Znači, pravi prijatelj je onaj koji provodi vreme sa vama, tako? Da. Najlepši dan ili moment sa drugarima je bio kada smo šta? U vrtiću, na primjer. Mihajlo? Igrali se vije? U dvorištu? Da. Da li je zabavnije igrati se sa jednim prijateljem ili sa više drugara? Mihajlo? Više. Zašto Čarna je rekla zbog? Da se igramo žmurke. Da se igramo žmurke i da se igramo sa više igara, tako je. U društvu je lepše, tako? Da. Bravo.
mali svet sa Vojom. Ej, zdravo, Žučko. Ćao, Vojo, ćao, drugari. Reci mi, Žučko, jel imaš ti najboljeg prijatelja? Pričamo danas tu sa dečicom o prijateljstvu, pa smo rešili da pozovemo i tebe u goste. Pa naravno da imam, Vojo, moj najbolji prijatelj zove se Tara i mi idemo zajedno u školu. Tara, zvuči kao neko ko se dobro igra, jeli? A koja je vaša omiljena igra, Žučko? Pa mi volimo da pravimo jednu veliku kućicu od jastuka i da se krijemo unutra. Pa to zvuči kao neka jastučava tvrđava, jeli? Mora da je zabavno. Reci mi, jel bi ja mogao da se igram sa vama? Pa ne znam, Vojo, vidi, mogao bi ako pogodiš prvo lozinku. Lozinka. Možda prijateljstvo na kvadrat puta čokolada plus osmeh. Pa naravno da nije, Vojo, ni blizu. Dobro, Žučko, ajde reci mi, onda kako znaš ko je tvoj najbolji prijatelj? Vojo, pa pravi prijatelj je uvek tu za tebe i deli sa tobom i poslednji keks. Wow, Žučko, pa ti mu dođeš kao neki stvarno učitelj prijateljstva. A reci mi samo još nešto za kraj, kada bi ja, Vojo, bio tvoj prijatelj, koja bi bila neka igra moja i tvoja omiljena? Pa, ako bih mi dao vremena da malo razmislim, setio sam se, mogla bi da bude zamišljeni restoran. Tu bi ti bio jedan izuzetan konobar sa veoma smiješnim šeširom. Pa naravno, Žučko, račun se u mom slučaju ne bi naplaćivao. Stigao bi uz osmeh i uz pesmu, jer prijateljstvo se ne naplaćuje. Jel tako, drugari? Žučko, hvala ti što si bio moj gost i vidimo se sljedećom prilikom. Ćao! Mali svet sa Vojom. Deco, danas u kreativnom kutku pravimo kovertu sa tajnom za najboljeg druga. Jeste spremni? Da. Pravimo narukvicu od makarona, posle je šaramo i bojimo i stavljamo je u kovertu. Spremni? Da. Stiže! Društvo, da li su gotove narukvice? Da. Sve je spremno? Da. Ja sam spremio Ja. koverte. Čekaj, Daj crvenu. Izvoli. Sačekaj. Iskra, izvoli. Čarna i Marinče. Jeste spremni da ubacimo našu narukvicu za najboljeg prijatelja u kovertu? Da. To je tajna koverta, samo on smije da je otvori. Spremni? Idemo zajedno. 3, 4, sad! Tako, koverte zatvorite. Spremne? Da. Jel svako zna koja je čija koverta? Da. Dobro, Moja crvena. Moja plava. bravo. Koverte ću da vam čuvam. Sve Do kraja života. do kraja života. I kad krenete da poklonite nekom drugu ili drugarici, kome ste namenili. Može? Mali svet sa Vojom. Znate li ono kada i odrasli ponekad ne znaju šta da rade u nekim situacijama? Možda je dobra ideja pitati najmlađe. U današnjoj priči o prijateljstvu, ajde da čujemo baš vas. Prijatelji se često grle, a ponekad i svađaju. Kako se to rešava među prijateljima? Da vas čujemo. Vi razmišljajte. Dvoje drugara se igra u pesku na igralištu. Dolazi i treća drugarica i otima ti kanticu iz ruke. Šta ćeš da uradiš? Da pitamo da se igramo zajedno i da pravimo kulu od peska. A šta bi radila kada bi ti ona otela kanticu iz ruke? Jel bi ti isto uzela nazad ili bi pričala sa njom? Pričala. Šta bi rekla? Da se zajedno igramo. Da se zajedno igrate, tako. U vrtiću ili školi dođe novi drugar koji nikoga ne poznaje. Kako mu pomoći da se lepo osjeća? Upoznati se i
Pitala bi da se igramo na velikom odmoru Aha, misliš da bi mu igra pomogla da se lepše osjeća u školi, ne? i da ga nasmijemo. Slažem se. Jedan drugar sedi sam i tužan je, jer nikoga ne zove da se igra. Kako ćemo mu pomoći? Došao bi i rekao i prelišu da se igraš. A, vi biste je pozvali u igru? Tako i treba. Ovo se u vrtiću često dešavalo, pa čak i kad sam ja išao. Ne baš meni sa vaspitačicama, nego dečici iz grupe. Igra vozić. Kad vaspitačica kaže, ajmo brzo svi u voz, i svi hoće da budu prvi. Kako da odlučimo ko će biti prvi? Ja budem prvi, a ja njega poslije. A čekaj, jel stigneš prvi, pretrčiš pre ili... Pre. Pre dođeš i pustiš drugara. Bravo, Mihajlo. Bravo. Imamo u školu kontrolni. Učiteljica ocenjuje, a ti nisi naučila. Drugar jeste. Da li treba da mu dozvoliš da on prepiše od tebe? Ne. Ne bi. Znači jedinica i to je to. Ipak da. Ipak da, dobro. Šta je zabavnije, igrati se sam sa prijateljem ili sa nekim? Prijateljem. Zašto? Zato što s njima možeš svašta da se igra, žmurke, vije i... A da li voliš nekada da se igraš sam? Ne. Uvijek je lepše igra u dvoje, tako? Da. Tako. Možemo između dve vatre, samo nam treba još neko. Još drugara da pozoveš, što je odlična ideja. Šta uradiš kada dođe ona situacija da se drugar naljuti na tebe? Pomirim se. Kako? Jel mu ti priđeš? I šta mu kažeš? Izvini i time je sve rešeno, tako? Neće se više ponoviti. Kako da pokažeš prijatelju da ti je stalo do njega? Zato što se bude. Zato što si mu rekla? Rekla si mu tako, volim te i on zna da si ti prijatelj, pravi, tako? Bravo. Šta je lepše? Kad ti drugar donese neki veliki poklon ili kada ti pokloni osmeh? Poklon. Osmeh. Osmeh. Zašto poklon, Mihajlo? Zašto ne osmeh? A zašto poklon da? A zbog čega? Raduješ se poklonima? Voliš? Da. Marina, šta ti misliš? Osmeh. Osmeh, zašto? Pa tako mi je lepo kada se deca smeju i ljudi. Aha, i onda budu srećni, tako? I deca i ljudi, bravo. Mali svet sa bojom. Današnja rubrika, deco, igra iz šešira. Ja ovdje imam jedan šešir na glavi i jedan kod mene u ruci. Slušajte me sad. Izvlačimo odavde. Papirići. Tako je. Izaberete koji papirić izvučete. Ja pročitam igru i tu igru igramo danas. Jel može? Može? Ajmo jako. To i to. Bravo. Čekaj sad da vidimo. Iskra zažmuri. Zažmuri, nemoj da viriš. Nema varanja, to ste rekli u prijateljstvu, nema varanja. Zažmuri. Ne moju ruku ovdje. Tako, čekaj. Još malo promešaj, još malo. Tako, sad. Čekaj. Spremni? Mogu da otvorim? Može, otvori. Čarna, školarci, da vidimo zajedno, vi pročitajte. Šta piše ovdje? Šarene flaše. Današnja igra zove se kako? Šarene flaše! Bravo! Sada vam Vojo objasni kako se igra. Mali svet sa Vojom. Ajmo. Wow, bravo! Slobodno aplauzak nekoga ko pogodi. Može? Bravo. Kako jako bacaš. Ajmo sad. Bravo! Bravo. Ajmo glasno. Čarna! Bravo, Čarna! To! Sad, Marina. I sljedeća, Marinča. A ja? Pa i ti, pa čekaj. Prvo devojčice valjda pustiš. Može?
Idemo. Odmah, stotka, gde je aplauz, gde je aplauz? Bravo, Marinče. Od jačine, od jačine. Aha. Samo jako, Iskra. To. Može? Stativa. Idemo još jednu, skoncentriši se, polako. Jao, izbunio sam te malo. Sad ja. Ja to igram kod svog druga. I ko je još ostao? Mihajlo, jeli? Mihajlo, slobodno se malo približi. Na broj 3, jesi spreman? To, samo malo jače. Bravo, idemo još jednom. Za malo, jako Mihajlo, sad ga. To, bravo! Polako. Bravo. Ovo se zaklalo. I. To, bravo. Broj, još jednom. Bravo, Mihajlo, evo stotke. To! Ovo je bilo sjajno, bravo. Da li vam se svidela igra, deca? Bravo. Je se stvarno svidelo? Da. Bilo lepo? Ćemo se opet družiti, ko ćemo? Mali svet sa bojom. Dobrodošli u svet brzih odluka. Da, možda ili ne. Da vas čujemo, mališani. Da li bi svom prijatelju pozajmio svoju omiljenu igračku? Da. I ne bi ti falila igračka? Da bi bila sigurna da je neće izgubiti? Da. Da li bi prijatelju oprostio ako se naljuti nekad na tebe? Da. Šta ako bi te opet naljutio, jer bi opet oprostio? Pa i drugu šancu, a treću ne. Znači 2 šanse, treća, ništa. Bravo, Marino, tako bi i ja. Da li bi rekao ko ti je simpatija? A da li imaš simpatiju za sebe? Ne imaš, ali kad bi imala? Da li bi rekla ona najboljoj drugarici, da li bi rekla ko ti je simpatija? Ne. Nemaš poverenja u nju, misliš da neće čuvati tajnu? Ne. Nemaš poverenja u nju? Da li bi pomogao svom drugu da pronađe nešto što je izgubio, a njemu je jako bitno? Da. Kako bi to uradila? Kada bi te ona pozvala, Kaća, treba mi pomoć, izgubila sam narukvicu koju si mi poklonila. Šta bi ti rekla, Kaća? Pomoći ću te sada. Da ili možda. Znači kao Mihajlo? Da bi odmah pomogla. Šta bi ti rekao, Mihajlo? Ja bih odmah pomogla. Odmah bi pomogao. Bravo, Mihajlo. Tako radi pravi prijatelj. Da li bi se prerušio u nešto smiješno, na primjer u klovna, samo da nasmeješ svog prijatelja? Da. Da, znači pristala bi da radiš nešto tako blesavo, samo da nasmeješ prijatelja. Tako? Bravo, Čarna. Da li bi učestvovao u nekoj nestašnoj igri sa prijateljem? Ili da li bi učestvovao? Iskreno. Možda. Možda si učestvovala ili možda bi učestvovala? Možda bih učestvovala, a i bila sam učestvovala. U nestašnoj igri? Koje? Šta ste radili? Rvanje rukama. Rvanje rukama? Da. Si ti pobedila? Pa neke sam pobedila, neke ne. Jesi i dečake neki pobedila? Neke dečake da. Naravno. Da li bi mu pomogao u igri u kojoj se on baš najbolje ne snalazi? Da. Da? Kako? Pokazala bi joj i onda bi zajedno igrali. Pokazala bi kako se igra Da. i onda bi se zajedno mogli. Da li bi, kad bi došla situacija da ti nešto smeta u druženju sa drugom, da li bi mu rekao, slušaj, smeta mi to? Rekla? Šta misliš, bi se ona naljutila? Ne, zato što se uvek druži. Aha, znači dogovorili biste se brzo, je li tako? Bravo. Da li bi rekao svom prijatelju da ga voliš? Da. Uvek, je li tako? Da. Bravo. Da, kako?
Glasno, ili bi je zagrlila ili? Zagrlila bi je i rekla bi je da je voliš. Mali svet sa Vojom. I dragi moji, na samom kraju emisije spremio sam jedan poklon za vas, jednu uspomenu da ste bili gosti u malom svetu sa Vojom. Svako od vas dobija divne majice. Marina, jedna majica za tebe. Ja ću plavu. Izvoli. Hvala. Mihajlo. Jedna majica i za tebe, izvoli. Tako. Kaća. Izvoli. Opa. Iskra. Čarna. I držite majice kod sebe, ovako kao što ja imam, i može jedno zajedno da mašemo svi. Mali svet sa Vojom. Dragi moji, emisija se završava, ali prijateljstvo traje večno. To vam je kao čarolija, širi se i vraća. A mi se vidimo u sledećoj emisiji. Ti i ja i neki novi prijatelji. Veliki pozdrav iz malog sveta. Ćao! Novi dan i nova tema, znanju nikad nije kraj. Uhvati me sad za ruku i poleti, avantura čeka nas. Kroz priče i igre sjajne, kroz bajke i dečije tajne, sigurno koračamo i snažno vikni hej, jer Vojak čeka te. Najlakše se uči uz igru i sa Vojom. Dobrodošli, uđite u mali svet sa Vojom. Dobrodošli, uđite u mali svet sa Vojom.